kako se dole pritiska. Tu ima nožnu košnicu. I poštovan dan, dobro gledajci, dobro došli u moj video. Ja sam već iz dana u dan, čuda baš i nije. Ja sam ti se ja ubacio, šta ćeš sad, cine? Pa te bre, ja ste mi ubacio kevu, ali da počnu! Danas gledamo i... Dok ja delay, dok shvatim pomoć. A, kako si kurac. Au, što si to rekao? Da, ali fora je što Čode došlo da bismo gledali Janka, jer nije čar gledati Janka dok gledaš sam. Da. Čar je gledati se nekime. Ja nisam gledao ovaj klip za Čodu, ne znam ko da je Janko fan, tako da može pola da neću garantujem ništa. Ali da, gledamo Jankovu saobraćaju nesreću, kako je on to bio usran od strane Čegora. I podošljima ljudi, sama Janko, ljudi ne mogu... Ako debujem u klipu, ti moraš da edituješ i svaki put da stavljaš gunshot. Tako ću ja ubacim random deboš, na te ne veru. Ne. Zato što si imao stavljati nešto, nisam snimao zbog toga. Tako je ljubilo, sad ću pričati story time kako se sve desilo. Znači, polomio sam tu nogu. Znači, tu ligamente, ovdje se nalazi jedan nalog, ugradio sam... Kako ga zove on beše? Džekara. Džekila. Nije Džekila, what the fuck. Ne, rekao je nešto kao... Džekana. Tu je Džekana. Tu je Džekana! Tu je Džekana. Ali da ovdje... Brate, polio ranu Džekanom, brad. Da, dobro, sad i... Stavio sam tu ovaj kamen. Znači, sada mi je ispod noge kamen. Beli kamen, znači ispod noge, ja mogu, ne znam... Ovo mi se tako vidi, znači ovo je fake noga, a ovo je noga. Ljudi, možda sam reći ne... Koga fake? Koga je jadan? Znači, zamalo da poginem, sad ću sve tršiti kako se to desi. A šteta! Ja rekao, neće biti više Jankovih klipova, kad ono živje, ne brinite. Hvala Bogu, hvala mu, drži se, brate. Janko se drži još uvijek na zemlji. Ne, znači, najsrećniji, ja mislim, Jack Daniels koji dobio reklamu u životu, to je ovo. Znači, oni su u fazonu, free money. Ladi muda, bata Jacko. Ne brinite. Kako je živ? Kako je okej, to jest? Kada neki hashtag srce za cijeli Balkan Rekord krvi? Da, znači on je ustao, okej je sad i daje drugi intro. Prvo je rekao čao ljudi, ovdje je Janko. Da, sad je hashtag srce za cijeli Balkan. Da, vjerojatno to video tebe ono kad si ti krenuo kao ko za muđa. Da, kako pička, brad. Skinner, porici. Svi u chatu Janko pička. Ali ima Lil Peep Dux, znaš ko je to? To je retar, da. Umro je te, bro, nemoj da ga smaži. Pa što je umro, nije retar, šta? Poznao sam sve, poznao sam sve. Vidiš, Janko nije umro. Cijeli Balkan Rekord Crew, jeste li mi dobro, zlikovci moji? Ljudi, vidjeli ste ono intro, to sam se malo sprdo ovo ono, a nije mi ništa, hvala Bogu da se prekrstim 7 puta. Znate šta je bilo, šta se... Oj, gori od te, vrati, od 10 do 10 da broj. Janko, dođi kod brata. Da, pokažu kako se broj do 10. Dođi, Janko, kod brata. Gle, ovo, znači ovo smo učili. 1, pazi, 1, 2, 3, ovo nije 7, bato, ovo nije 7. Ide dalje, 4, 5, 6, 7, To se izdešavalo, možda neko ne zna, nisam snimao 7-8 dana. Zato što sam bio sabraćao nesreću, znači ljudi, to se desilo na 15.30, međutim ja nisam znao da je to, da... Pauz, ja, on toliko laže u klipovima da ja više ni ne verujem, ne znam šta je istina, razumeš? Ja Jankove klipove gledam, i ja gledam u neko čisto, znaš, ono, ko ovca neko, ja samo gledam, šta kaže, ja ništa ne registrujem, samo smiješ, kad kaže šajim se, krećem sa smijem, to je, šajim se, jaha! Međutim, ja nisam znao da je to, da je tad bio petak 13. Aaaa, kao petak 13. i onda se desilo nesreća na petak 13. i zaziva je, vozio je, brate, ne. Sada se to sve izdešavalo, sad ću vam reći, palim ja Tomosa, brate, prvi put da idem sa Tomosa, brate, u školu. Tomos, automatika 3. Ono, sve već 10. bilo, ja kasnim onako u školu, ako neću stiti sigurno, i palim, brate, ja motor, ono, taj motor, razumeš, brate, prošao 50 miliona kilometra, brate, se koristio za prevoz hrane i robe, koliko ja... I ljudi, ja krenem tu sa motorom, palim motor, brate, upalim vod... A te, brate! Ko kolu, peta glupa, ne, ja ne znam odakle njemu padaju na pamet. To ne pričam, mi ni ne znamo ni šta istina. Mi ne možemo da shvatimo šta Janko priča, on je na nekom drugom nivou. On je otišao, da, on je otišao 3 koraka ispred nas. Znači, 3 koraka, bata živi u 2067. brate, ovo, si lud, jebate.
Ovdje čujem u centru, koliko brzo pričamo, dobro je veze. Prati pametan na tom gospodinu na školi, vidim tu neke pičke u centru, a koliko brzo pričamo, dobro je veze. Prati pametan na tom koliko brzo pričamo, nadavez. Gospodinu na školi, vidim tu neke pičke od moju kuću, jedno kilometar možda. Ima jedna raskrsnica, ovako raskrsnica, znači je raskrsnica. Raskrsnica, koliko jedan, koliko jedan, čija raskrsnica, raskrsnica. Raskrsnica, koliko jedan, koliko jedan, raskrsnica. Ubacim još jedno kao raskrsnica, koliko jedan. Koliko jedno. I ljudi, ja palim taj, poslije taj Tomos, vidim neke piške tu, one idu u školu, razumijete, 2003. godište, 8. razred. Jer ja palim se da sve ljudi su prasili da dam gas. Pa ako je ona, ima, ako ona ima 14, ako ona ima 14 godina, ja imam 14 godina. Da budem faca i da me ne vide kosa, brate, razumeš, prvi put idem u školu sa Tomosa, brate, ali dobra, ajde, ja veze. Jeste da sam sad rekao, svaki da idem sa Tomosa u školu, koliko laže na Europ. I ljudi, ja palim, poslije taj Tomos. On ne zna sam šta priča više, on sam ne zna šta priča, jo, priča, vidite sva, lažemo, dobro, idemo dalje. Bukvalno ono, znači, moramo da zovemo one ljude što prevode, znači profi, kao što sam rekao, one što rade hieroglife, dolaze. Moram. Arheolozi, da. Arheolozi? Ja ne znam što ovo znači. Ja ne znam što ovo znači. Samo iskrenem onako desno, vidio sam da ima pesak, ja rekao, aj po driftu letim. Da ne budem ja da vozim 20 da mi ona mašina udara, brate, ko koč, ne uveš mašinu ko koč. A razumijem kad dam gas na tomu, on trese, brate, ko traktor. I ljudi ja tu gas, prođem one likuše, brate, i ona šahta. Velika šahta na rastu sisi. Logično. I ljudi, znate da ima... Te vra, ono lik vozio fljasko s baro ovako gdje su bile te tri... Najnovija, automatik A3 Tomos. Tomos, vero, voziš tak. Koristio se za prevoz hrane i robe. Da. Tomos nožnu košicu, ona kako se dole pritiska. Ovako ima nožnu košicu. Nije stigao da skine, brad. On je zvuk kod samo. Jesi se dobro pokazao koliko sam glup, pa dobro. I ljudi, razumete, tu šahta, ja onako pridržavam nožnu košicu. Samo kad je ta nožna košica, brate, ja volim ovo, omiljen youtuber, brate. Ja onako pridržavam nožnu košicu. Samo kad je ta nožna košica, brate, udarila u onu šahtu, zaglavila se bukvalno. Samo kad udarila. Ja gledam, brate, pam preko motor. Razumete, ovdje sam... Bio sam ovdje povređen. Uuu, te razmina zapraćena nesreća, brate. Ali nike slomio beton, brate. Čuo sam brate. Da u bolnici nisu imali flastere. Čuo sam, brate, da je u Vranju bilo bili su neki radovi na putevima. Ja kao, kakvi radovi na putevima, ono, slomili su ulicu na pola. Janko, pao laktom, brate. Slomio as onog pljaca. Sad da mi je jasno šta se desilo. U glavu ništa mi se nije desilo, tu 32 konca, ovdje 38, ovdje 38. Liči se nije desilo u glavu 32 konca. Nije ništa, da, lagan je, ali ovo. 99 konca, ovdje 52 konca. Ništa mi nije bilo, brate, opet sam ostao jak. Pola čovjek, pola konac. Kaka mac! Ali nije mu bilo ništa. Ali nije mu bilo ništa. A zato ima ovaj duk sviški, idu konci ovdje. Čisto da pokazuje. Da. Representing. Da se zna. Slučajno, toko konci su ustavili, su slučajno prišli duk za konci. Ši, dajte još. Nema više, moramo iz duksa da vadimo konci. Rekao, jedem ti glupog Tomosa, ja se, brate, krstim 7 puta, rekao sam živi zdrav. Gledam dole cvenjake, brate. Ne znam zašto možda je, ne, zašto nedelje ima 7 dana. A, za svaki dan u nedelji, da bude Gucci. Crnagod. AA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 A Dobro sam. Tera, imali su situaciju s crvima. Pocepane trenerke Nike. Gledam ja patike, brate, pocepane patike Nike. Ja razumeš, brat je rekao da sam tušan, što sam pocepio i da sam živ i zdrav, to je da sam srećan što sam živ i zdrav. Pogledam, brate, ja kurac. Kurac, nema ga, brate. Šalim se, vamo.
I oni krenu se svi. A još sve je našao da zna koliko baroniše. Pogledam, brate, ja kurac. Kako se znači? Kurac, nema ga, brate. Šalim se, alo. Šalim se! Bio sam u depresiji jedno 30 minuta, nisam mogu, mislim se zemlje, brate. Ovako mi sad celu. 30 minuta. Lik pao za motora, ubio se, pao depresiju. Poginuo je, pao depresiju 30 minuta. Ja si nema mislio na komu, brat. Ja i da. Po priču sam sigurno da mislio na komu, a ne na depresiju. Da. Moguće što je najgore stvarno zike. Obično kada budeš sabraći nesreći, na licu mjesta budeš u depresiji, kao jebem, brate, kola mi se slupa. Znaš, ono, smolio se bati. I ono, krv ovdje se vidio, lije, ovo je, brate, ovdje krv, koliko lađu, nisam imao krv, sad nisam preživio. A kako je retardno, kako koliko lažu. Samo gubaci da zapipit. Ćale jednu šamarč. Bum, u glavu. Ja rekao, jebote, šta je ovo? Ja rekao, ćale je samo šedno. Nisam ćale, rekao sam tata, nisam glupa, nemam samo izgovaran. Rekao, tata je samo šedno. On, bam. A ovo će još šamarč. Si čuš šta je rekao, kaže, kao, rekao sam ćale, ne kaže, ja rekao sam ćale, ne nisam rekao ćale, nemam još 18 godina. To je lajso, u svakom slučaju, to je bilo to. To je bilo to od Janka do danas. Nadamo se da se nije previše povredio i da je okej, da se mi ovdje smijemo, da se ne smijemo povređenoj osobi. Mi se ovdje povređen kako god okreš, vrati, u mozak. Ali da. Ja ne znam što smo ogledali. Ja ne znam što smo ogledali, vrati, ali bilo je smiješno te, vrat. Ali da, lajkujte klip ako se svidio, ako nije, subscribeujte se da postavite član ovog. Ali opet daj like ako hoćete da gledamo još jedan klipova. Subscribe se, postavite članom kanala, da se vidimo u sledećem klipu.